Ljudi moji, dobrodošli u Indiju. Evo nas u New Delhi, u glavnom gradu Indije. Ja ne mogu da verujem. Kažu da je jedan od najzagađenijih gradova, ali boga mi... Mi vidimo plavo nebo. Ali u ovom Abu Dhabiju bilo nešto narandža, sad smo se Stefanija tripovali. I mi mislimo to, da. Ništa lepo nisam objasnila, idemo da vidimo gde je Gandhi kremiran i mora da se izuje na svim tim bitnim mestima u Indiji. Dalje nastavljamo u Bosni, to su pravila. Ovo drvo u sred Indije je zasadio Tito, ljudi, pored Gandhijevog hraba. Da, svi smo isto rekli. Mnogo mi se sviđa ova haljina, baš je Indija style. Jeste, ali i u Srbiji kupljen. Tehnički možemo da biramo koje hoćemo. Kako ti izgledaš? Iskreno baš. Baš je lepo, kažu da je ovo kao mini Taj Mahal, to je stvarno napravljen po uzoru na ovo. Jako lepo. Zašto se Boris slika sa random indikom? What the fuck? Ostavimo ih same na 5 minuta. A muž, blej, drži dete. Čuva dete, a jedno dete još tu. Samo zanima me da li ona pitala njega za sliku ili nju. Vidite, svi su bosi bukvalno. Imam čarape, da ne ispržim noge. Ljudi, meetup se dešava. Da, svi se slikaju sa nama, bukvalno red. Ja pokazujem u Instagram, sad će se šokirati. Sad će autogram da mu traži. Ima redim. He's very popular in Serbia. Star. Stari. Je ovo vlogerski priručnik sa preporukama Jane Dačević, meetup na sajmu. Da, vukalo. Meetup u Indiji. Hello my friends. Svi su se slikali sa nama, bukvalno smo zvezde, internacionalne. Ovo je čist dokaz da nisam nikada spomenuo uopće na Indiju. Da, Stefan se smorio što su ga pitali jer se nadao da pripada njima. Tako da, pošto su svi slikali sa njim, znači da ipak nije njihov. Mi je očigledno da nismo njihovi. Pogotovo Lena, ona baš plava, ona baš privlači pažnju. Jedna dremka kasnije, jedna dobra dremka kasnije, jedan dobar obrok. Nastavljamo našu avanturu, idemo da se izgubimo ulicama New Delhija, tako da, hajmo zajedno. Kako mi da pređemo ovaj pešački? Ja ne znam. Generalno, kada se priča o Indiji, čula sam da se ljudi dosta žale na miris. Ja moram da kažem da mi je juče baš bio šok, čak mi malo bilo muka. Thank you so much. Thank you. A? Gandhi je na svakoj novčanici. Da. Cool. Baš je gas. Baš jedna zvezda ovde. Sinoć smo ovde, na tom rooftopu bili na večeri, ali sinoć nisam snimala vlog jer sam bila baš umorna. Sad smo opet u ovom centru. Ima mnogo smeća, što naravno ne smeta, ali baš ima mnogo smeća. Krećemo u sobu, a mi se čujemo sutra, idemo u Taj Mahal. Pustimo od 3 ujutru. Ljudi, glas. Ljudi, neću da dobroju glas. Jutarnji glas, jutarnji. Moj glas ne postoji. Strašno. Stigli smo posle 3 sata jahanja. Idemo tu. Ledenog jahanja. Klimatizovanog jahanja. Svi smo se prehladili, znači svi kašlju. Znaš koliko mi je bilo glupo kad smo spavali, jer hoću kašljem, umirem, a vidim da spavate, a ako se zakašljam, znam da ću da vas probudim. Onda kao tiho i bukvalno tam. Nije hladno bilo jer sam pala ćebe. Strašno. Ali nisam žao mi je, ali idemo u Taj Mahal, ajde. Idemo u Taj Mahal. Tamo nema hrane, ja ne znam kako ćemo mi bez doručka i svega. Ja sam šokirana. Ja sam očekivala meze ispred Taj Mahala. Nešto malo. Kada siđete sa tuk-tuka, ovdje se kupuju karte, a tamo se ide u Taj Mahal. Izvinite na glasu, stvarno. Koji je uvreda kad te neko pita hoćeš sliku sa profesionalnim fotografom, a ti profesionalni fotograf? Kako je lepo. Tomb of the first wife, behind the tree there is a white tomb. Okay. And for first wife, same is here for second.
But from these two wives, king had no child. Jaoj. Ovdje se snimao Milioner, iz Blata, Slumdog Millionaire. Ovdje smo gledali smo film pre mjesec dana, onda sam pod utiskom. Kako ti se čini kad ti bacam činiju? Ali samo da znaš, ovo je čovjek napravio ženi, znači bar is heavenly high, moraš da učiš od svojih predaka. Ali gledaj koliko ljudi u 6. Nevjerovatno koliko. Kad izađete je ovo, a ljudi 6 ujutro je, vidite koja je gužva. A pre sam vam snimila nas u tuk-tuku, skamovali su nas, bukvalno nas je lik odveo do ulice pored hotela, kružio je 300 uličica, stao je na random nekom mjestu i sad moramo prešićemo 10 minuta bukvalno. Oj, znate koliko mi je teško da pričam. Mnogo se umorim, tako da manje ću da pričam, ova ulica je baš čudna. Inače, pošto je Holi festival za par dana, gađaju na sve strane s onim balonima. Samo se molim da me ne pogode jer ću morati u voz. A ti baloni su puni vode, onda ću biti mokra ispod klime. Haotično je sve. Ali avantura, za to smo se prijavili kad smo došli u Indiju. Svako ide kako hoće. Nema puteva, ljudi. Vozite kako umete. Ja, kad me nije zgazio. Ovo je najluksuzniji restoran u kome smo bili. Da. Čisto da vidite kako izgleda. U boljem nismo bili. Ne pati ovako. Šri Lanka nije, Šri Lanka sređenije. A zašto oni su baš turistički, ja mislim? Šri Lanka se nema Nepal, ovako. Samo ne sviraju ovoliko, vi imate bio pojam. Are you ready? Yes, we're ready. Chicken fried rice, chicken spring roll, and veg pakora. Yeah. Nothing spicy. Nothing. No pickle. No. Vi ste umirani od ljutog. Ja kad sam probala pomfrit u Meku, ja ništa u životu. Šta pomfrit ljut? Meni je ovako para izlazila na Neki specijalni, da, uzela neki specijalni. Hoćeš taj čaj, taj? Znate vi koliko je to ljuto. Fino je lepo, Lenina preporuka. Nije najlepši stvar na svijet. Mi više nismo drugarice, to je to. Kako se smorila kad sam rekla ne sviđa mi se, kako sam se toliko smorila i zaboravila sam da mi je ona preporučila to. I ponudila sam je ako hoće ove moje pohovane, pa kao pohovani kolačići od povrća. Da, bukvalno je to kao kolačić. Ali nije htjela da proba. Stefan je oduševljen. Kako se zove restoran? Ne Everest, nego... Egzotik. Egzotik. I Boris je oduševljen svojom narudžbinom, jel da? Samo Coca-Cola za mene danas. Da, voli ga stomak, muka moja. Ali ja samo da kažem, ne znam da će neko dolaziti u Indiju. Da, vjerojatno neko ko dolazi u Indiju će tražiti na YouTube-u. Indija vlog, tako da znate Egzotik i Everest su provereni i nećete se otrovati. Nadamo se. Borisa ne boli stomak od hrane, nego od kafe. Obožavam ovo zemlju. Ja, gledajte sad ovo. Ja. Bukvalno iza svakog ćoška iznenađenje. How many years? 3 years. 3,5. Upoznali smo prijatelji u vozu. I'm older than you and I'm not married. Can you find him a wife here in India? It will be hard, da? Prijateljili smo se u vozu. Okej je. Nije najluksuznije životno iskustvo. Ali je životno iskustvo. Ali je životno iskustvo. Tako da eto, tu smo. Ovamo spava, mi se deremo. Sad ćemo da krenemo. Eto, tako vam izgleda voz u Indiji. Ne znamo ni gde idemo, ni kad izlazimo. Vidjet ćemo. Ništa ne znam, ali idemo pa šta nam Bog odluči. Da vam pokažem kako izgleda treća klasa u Indiji. Ja sam očekivala nekako da bude gore. Ovo je stvarno okej. Pritom što ima klima, to je najbolje od svega. Jer kao da nema klime, skuvali bismo se napili u 400 stepeni. Ovo je stvarno okej. Tako da 5 sati se vozimo. Ne znam da li vidite kako žive ljudi. Mislim, naravno, vjerojatno siromašniji sloj društva. Ali bukvalno pored pruge. Eto ga, stigli smo u Jaipur.
Idemo odmah u restoran da jedemo jer nismo imali od doručka. Izvoli, a ne, ja moram sidi. Tako da... Uspeli smo nekako. To je to. Baš je bilo stresno. Baš je bilo stresno, da. Ja, što je lepo. Sikh, you know Sikh? No. Sikh with turban, look, with turban, with big heart. Nema pojma da je Srbija. Nema pojma. Nema dakle si, ja kažem Srbija, on kaže odlična zemlja, čuo sad prvi put. Stigli smo u Jaipur, mislila sam danas da ne snimam vlog jer me grlo uništava, ne znam kad me posljednji put ovako bolelo, ali nisam mogla da odolim zato što je grad prelep, a grad je roze boje, doslovno svaka zgrada je roze. Došli smo ispred ove najpoznatije znamenitosti ovde, jako je lepa i eto šetamo. Dele mi da ovdje ima dosta džeparoša jer je turističko mjesto, tako da morat ću malo da se pripazim. Outfit check, prelepa haljina, baš mi ide uz Jaipur, nego si izgužvala u koferu. 4 puta sam se pakovala dok nismo stigli do ove destinacije. Jer smo menjali milion hotela i sva. Svi smo i u Abu Dhabiju, to nisam snimala, tako da... Izvini što sam ja. Nego izađeš kao nefalaci. Ma ne, kod je to? Treba. Stigli smo u Italiju. Probaj koricu. Istromirani smo začinima, sve začinjeno. Juče mi je parajušta na uši. Ali pizza kod tebe u Kostolcu, Margarita. Nisam lepšu jela. Da, Dobro, najjača pizza. Znaš kakva pizza? Moram da jedem. U Kostolcu kod Stefana. Znate kakva pizza? Da sumiram šta ste propustili. Stefan je mazio kobru. Rekli su nam da smo prošli kroz selo gde bleje tigrovi. Šalim se, malo sam dramatična, nije toliko strašno. Ali da, mazio je kobru. Stigli smo... I žive Leopardi ovdje, istina. Nisi slagala, da. Nisam slagala, ali nismo ih vidjeli. Došli smo u jednom prelepom mjestu. Baš je slatko. A ne. Ne mogu, magnet, brate moj, zaleću me na 2 metra. Ja slon. Vidi slon. Prvi put vidim slona uživo, ne, vidjela sam ga u Zoološkom vrtu. Ali to se ne računa. Si vidjela neka slona? U Zoološkom vrtu, to se ne računa. Ovi Stefan nije normalan sa ovim životinjama, kako im prilazi, kad ga bude pukao ovaj slon. A jako je se borim za tvoj život. Lav, nemoj bliže, ljubim te. A ja idem i pričam u vlogu Very Big Song. Very big. Slikala sam te sa njim. Mnogo mi se sviđalo mesto. Ovo je posljednjih pola sata. A snimaš? Snimam. Ovih posljednjih pola sata mnogo je lepo. Jeste lepo je, da. Što kažeš miks Indije i neki arapske Aladina. zemlje. Aladina to. Ja samo, čak ni vrućina toliko ne smeta. Nije sparno, dobro. Nije. Da, samo je toplo, ali nije, ne diše se teško. Jel ima preko 30, ima? Ima 33-4. Da. Jeste. Spremamo se za zimu. Ovi su Dobit ćemo stale. boju. Da, dobit ćemo boju i vitamin D. Kad mi Shakira da copyright. Volila bih da kupim neku ovakvu knjigu, ali me teme baš ne zanimaju. Ali, mislim, sviđa mi se. Self-healing, to može biti korisno. What's the price of the magnet? Pa jeftini su, to vam je oko 100-150 dinara. Možemo da uzmem sad da ne jurim poslije. Kupila sam razglednicu. Da vidite majmune, to je 1, to je 2, 3, 4, 5 iznad mene i 6 ih je. Ne, 7 iza. Ja moram da se držim da ne bi ispala. Standard, ne zna se ko gdje ide. Hello! Happy Holi! Happy Holi! Happy Holi! Stižemo u 3. grad, Puškar. Vozač nam je samo odustao, bukvalno je samo odustao. Nemamo gorivo. Nemamo gorivo više, Bate izašao. Vozio nas ovdje po ovim uličicama pola sata i sad udaru točak, izgleda taj točak on patio. A gorivo nema. Tako da. Već putujemo pola sata sigurno. A u krug putujemo? U krug. Putujemo pola sata u krug. U krug, da, jednu uličicu. Čekamo I samo je izašao bukvalno. Gozđi.
Dođi da dođi. Znači, evo kako se razvija situacija. Dolazi nam jedan čovjek novi. Uzeo je neke pare. Uzeo pare, gaj se. A što je uzeo pare? Neku tabletu. Progutao nešto. Ode. I stvarno? Sve u koli ode. Otišao nam vozač. Ljudi, on nama nije rekao ni ćao. Nama nije rekao ni Hello! Aj. Hello, boss! You better driver. That's it. That's it. Idemo bre. What was problem? Sve je zatvoreno zbog holije i onda moramo da kružimo ovaj ne zna kuda i zato sam vrte u krug toliko dugo. Kapiram. On je nam omašio hotel. Mi smo ovo putovali, nisam šta. Mi ćemo plakati. Ljudi, mislit ćete da se zeznam, ali vozač je samo ustao i otišao. Bukvalno ni ne vidimo, ne znamo gde je. 10 minuta peške. Mi smo u nekoj random koloni. Ljudi koji prolaze pored nas izgledaju, sad ću vam pokazati. Tako izgledaju. Raspad situacije, moramo peške do hotela. Na krave smo navikli, to nam više i nije za snimanje. To smo prevazišli prvi dan. Tako da sad pešačimo do hotela, bukvalno ovdje je haos najveći. Gledajte boje na putu. Haos se dešava. Kod nas je haos, ništa ne mogu da vam snimam jer je baš ludilo. Hello, happy honey! Evo da vidite Lenu, da, bukvalno kao avatar. Avatar, da. A ja se uopšte nisam spremila, ja sam mislila mi idemo na ručak, ja imam i naočare i sve. Znači, samo su ljudi prošli random danas. Gledajte grad, kako oni očiste ovo? Pa, ostave tako. Ah, thank you. Šta kaže? Happy Holi, Happy Holi. Happy Holi. Znao sam da će me gađati. Happy Holi. Can I have a selfie with you? Oh, yeah, picture. There we go. Posle Holi je izgorela pizza. Kako ti izgledala? Da. Hello. Ovaj grad je mali, ima 20.000 stanovnika, ali i dalje postoji šansa da vas gađaju bilo kojim prevoznim sredstvom ili krave da vas gaze. Inače vidite kakav je pod od Holija danas. Skroz je od boje. I malo prije nisam snimala jer je bio haos. Sad je haos, ali manje, zato što su svi otišli kod kuće da se spremaju. Večeras kreće koncert od njihove poznate Bollywood pevačice, tako da naravno da ćemo da idemo. Bili smo na ručku i tako ju. Kod mene ti je lice. Na šta lice? Ja ne mogu. Meni lice ne može. Moramo da se stresamo prema domu. Kaže Lena, ja ne mogu više od ovoga da budem čistija. No, gospode Bože, ja se izvinjam, koristim tvoj vlog kao gledalo, ali... Ja sam ga i upalila zato da se ogleda. Žali Bože skincare-a. Ne trošite pare na skincare par mjeseci pre što dođete na koli jer bacate pare. Ja moram na farbanje posle Indije. Pozdrav za moju frizerku koja me ofarbala pre Indije. Da, ja ću morati posle, tako da to je dobro, valjda. Ali ja ne znam, oni ako nas ne puste, ja ne mogu više od ovoga da se... Prate, počistit ću im. Ajde. Hiking je tako. Kondicija mi nula. I meni kondicija nula, ali još malo smo na vrhu. Tako da vredi sve. Samo malo kasnimo na zalazak. Mi kad dođemo na hike, a zalazak prođe. Ćao ljudi, evo nas na aerodromu, mene je u 5 ujutru probudila krv iz nosa. Odmah sam to zaustavila i došli smo ovdje. Nisam snimala vlog par dana zato što, ne znam, pričat ću vam utiske u Indiji, ali nekako postalo je sve overwhelming i previše, nisam mogla još da snimam. Samo sam tada da se javim, sad idemo na naš let i za Dubai, što će biti drugi vlog, tako da to mi je to.